Kako saznajemo u Wiener Štediše osiguranju, putno zdravstveno osiguranje je idealno rešenje za nepredviđene situacije u inostranstvu koje iziskuju često veoma skupe medicinske intervencije. Ko je iskusio bilo kakav problem prilikom putovanja ili boravka u inostranstvu zna da su to neprijatne situacije. Najčešće zavlada panika, kakav god da je problem u pitanju. Sa policom putnog osiguranja te panike ne bi trebalo da bude. Na poleđini se nalazi broj telefona koji preporučujemo da bude prvi korak šta ćete uraditi, to je da okrenete taj broj telefona i dobijete naš centar za pomoć gde će vam operator pružiti sve neophodne informacije i sugerisati sve sledeće korake koje treba da preduzmete i šta da uradite kako bi se taj problem rešio. Ukoliko se tokom boravka na odmoru razbolite ili vam je potrebna medicinska asistencija, treba da pozovete Centar za pomoć Wiener Štediše osiguranja na broj +381 11 222 1600, koji je na raspolaganju 24 časa dnevno. Naravno, ukoliko je reč o hitnom medicinskom stanju, o nekoj teškoj zdravstvenoj situaciji, svakako je prvi korak odlazak u najbližu medicinsku ustanovu i zbrinjavanje osiguranika. U tom slučaju dobro je pokazati policu putnog osiguranja medicinskom osoblju zdravstvene ustanove, nakon čega će zbrinjavanje pacijenta i čitav taj slučaj ući u neku standardnu proceduru po kojoj se te stvari rešavaju. Wiener Štediše osiguranje i ove godine osiguranicima nudi jedinstven paket osiguranja koji uključuje putno zdravstveno osiguranje i namenjen je svima koji na odmoru inostranstvo putuju sopstvenim vozilom. Paket je letovanje bez brige i obuhvata tri vrste osiguranja koje najbolje odgovaraju potrebama turista koji planiraju da sopstvenim vozilom letuju na nekoj inostranoj destinaciji. Paket obuhvata kasko osiguranje, osiguranje pomoći na putu i neizbežno putno zdravstveno osiguranje za putovanja i boravak u inostranstvu. Putno zdravstveno osiguranje u ovom slučaju dodatno se, kao dodatnu pogodnost, može se ugovoriti sa popustom od 10%. Dobro znamo da su troškovi medicinskih usluga, bilo kakve pomoći, veoma skupi u inostranstvu. Često je i traženje pomoći i snalaženje u takvim situacijama u stranoj zemlji komplikovano i zato je polisa putnog osiguranja, čini mi se, pravo rešenje. Paket letovanje bez brige može se ugovoriti sa trajanjem od najviše 15 dana i važi na području čitave Evrope. Ovu akciju Wiener Štediše osiguranje, kao što sam rekao, pokreće tradicionalno. Ona traje do 30. septembra 2018. godine, a paket letovanja bez brige može se ugovoriti u svim poslovnicama naše kompanije kojih ima u više od 40 gradova u Srbiji. Putno zdravstveno osiguranje Wiener Štediše moguće je zaključiti na krajnje jednostavan način u značajnu uštedu vremena putem online aplikacije. Znamo da se obično pred put uvek pojave neke dodatne obaveze da, pored pakovanja i svih drugih stvari koje predstoje svakom putu, često zaboravi na polisu putnog osiguranja. Vreme za putno osiguranje možete skratiti tako što ćete polisu nabaviti online kupovinom preko našeg web shopa. Pored toga, polisa se naravno može kupiti i u poslovnicama Wiener Štediše osiguranja širom Srbije, kao i u preko 130 partnerskih turističkih agencija sa kojima naša kompanija sarađuje. Letovanja su obično najbolji deo godine, dugo se planiraju i o svakom detalju vodimo računa. Uz polisu putnog osiguranja, Wiener Štediše osiguranja, uživajte u svom letovanju, a brigu o svim nepredviđenim i neželjenim događajima prepustite Wiener Štediše osiguranja.